Stara narodna izreka kaže da se dobri domaćini za zimu pripreme na vreme. Ipak ove godine razloga za razmišljanje je mnogo. Oni koji su se do ove godine grejali na struju, ipak ovoga puta stavljaju prst na čelo i razmišljaju kako i na koji način će platiti račune, za koje je i ministarka Mihajlović najavila da će od 1. septembra već biti uvećani. Oni koji su se grejali na gas, razmišljaju da li će gasa biti dovoljno i svakako moraju obezbediti određenu alternativu. Ipak, drva nije lako nabaviti u ovom periodu, kao ni uglja, jer kažu nestašica je, a cena drva i tokom leta, a i proleća, bila je viša nego prethodnih godina i to za 2 do 3 hiljade po metru. Danas smo i sa Aranđelovčanima razgovarali na ovu temu. Neki kažu da su se pripremili, neki nisu. Ipak najbezbedniji su oni koji su drva uzeli iz svoje šume. Pa evo, znate, u međusezoni gasa, kad je hladno, ugalj imam i drva i to je to. Ko tamo? Jeste li već obezbedili? Pa uglje ostalo od ranije, dosta drva imam, nasjeći ću svojim šumama i doterati gotovo. Vama je lakše, a kažite mi šta mislite o ovom skoku cene ogrevnog drveta. Sada se čini, zarađuje se dobro na tome, a opet ga nema dovoljno. Pa nema, znate, ljudi treba da odu da seku po šumama, pitanje koliko toga ima. Skupo je gorivo, prevoz, skupo benzin za motornu testeru, rad. Kažu da domaćini sve pripreme na vreme, vi ste to svakako uradili. Pa nešto ima od ranije što je ostalo, nešto stari drvo ostalo, nešto sam doterao, nešto ću tek da isečem i da doteram i tako. Ja sam do sad na TA5, možda i od sat. To vam je rezervna varijanta, imate li uveden gas? Pa nemam. Mislim da uvedem, kažu, nemoj da uvodiš, mnogo će biti skup gas da, za plaćanje, penzije male, majke mi, ovo je jezivo. Da li možda već sada odvajate, recimo, za račun za struju, da napravite neku rezervu? Pa da, pa čim je zima, uključuje se peći, ne možeš u hladnoći. Kako ćete se grejati tokom zime? Na struju, zato što se godinama, eto, i porodično grejemo na struju i ja u stanu u kojem živim se grejem na struju. Da li možda razmišljate već sada što se tiče računa i toga, da li će biti restrikcija? Pa da budem iskrena, pratim političku situaciju, iako nisam politički angažovana, vidim da je vrlo problematična situacija, skok struja je vidljiv već u ovim letnjim računima, odnosno letnjem periodu. Ne znam, nadam se da neće biti restrikcije, ja sam zimogrožljiva, ali da, na struju se grejem, nemam zalihe ni drva, ni uglja, nemamo ni gas, pa eto, nadam se da ćemo dočekati tu zimu nekako, da budemo spremni i da bude kako treba. Kako ćete se grejati ove zime? Na drva. Jeste li već obezbedili drva? Da, imamo svoja. Znači, niste morali da razmišljate kako da obezbedite dodatna sredstva, pošto su ove godine, kažu, skuplja? Ne, nismo, zato što imamo svoju šumu i to isečemo na vreme i ispakujemo i samo čekamo zimu. Koliko potrošite za jednu sezonu? Pa, ne znam sad kako bi vam rekao, nama uvek malo ostane od prethodne godine i to damo možda još nekih desetak metara. Nekako se čini da je sada na drva najsigurnije, pričaju da možda neće biti struje, možda neće biti gasa, ali... Pa, s obzirom da imamo svoja drva, penzije su nam mnogo male, da bi na bilo koji drugi način i pomislili da se grejemo, ja znam šta bi bilo nama najlakše, ali moja penzija je 16.000, od toga ja da se grejem na bilo koji drugi način ne mogu. I sva je sreća što to imamo i što to deca obezbede. Inače, i tako ne bi mogla kad bi plaćala seču, vuču i to sve, ali inače deca to sve nam oni obezbede i to je to.